zajedničkoj subuti. Vreme je za relaksaciju i smeh, vreme je za lepotu, vreme je za hrabrost, za nova znanja i za kreativnost. Donosimo vam sve to u naredna dva sata. Dobrodošli u subotnjih 150 minuta. Očekuju vas naredne priče. Naslova postala, a moja prva gošća je za svoj posao jednom rekla da je lep, ali i da je izuzetno težak i fizički naporan. Zahteva da telo i da glas budu u konstantnom treningu, a neretko igra uganutih zglobova ili rastrazana od svih obaveza koje život nosi. Kako je polazi za rukom da nam svaki put musical predstavi na najlepši mogući način, otkriće nam zvezda pozorišta na Terazijama, prelepa, moja prva gošća za danas, Jelena Jovičić. Hvala ti što ćeš nam ulepšati ovu subotu na samom startu, ali pesma uz koju si ušla je upravo tvoj izbor i čućemo te kasnije kako uživo pevaš. I ona je nekako ona pesma koja nema vremenske okvire, vanvremenska je pesma. Da li si okrenuta stvarima koje imaju tu neku vanvremensku vrednost i lepotu? Jesam, da? Da, ali baš onako u pravom smislu reči. Pogotovo što se bavim tim žanrom, tim musiclom, koji je negde uvek okrenut ka onoj bazi, jel? Da bi uopšte najraskošnije kada je onako kako je nekad postao. Ja se prepustim i uopšte nemam tremu sad po tom pitanju, kao još što ću ozeći sad. Nego ja kao, nemoš brig, sad ćemo da vidim što će da bo... Jednom sam u predstavi zaboravila blok, nisam mogla da se setim teksta, trebalo je, ne znam, za glumce šansa da kažu hello. I ja izmislim i kažem, za zvence klupe da kažu hello. Kao znaš, intimno sam rekla, sve je bilo tačno, metrički, harmonijski, melodija, sve je bilo tačno, ali je tekst bio malo čuo priče za mnom i tako i sme. Kažu hello sam sigurno rekla u ovoj emisiji, pre 26 puta, usta rečeno, a sreće pa brzo pričam, pa nekada ovaj... Jednom prilikom sam sa Majom, našom zanje, pa kako čime, pa ne voljteljka. Čega što je ono potpuno znao. Mogu to i tako da čitam. Ne. Kažemo onda novi večer bude vaša destinacija ovog vikenda. Toliko za sada iz Vojvodine. Hvala, dragoj Sandri, kako mi se nešto udidila ovo Sandra Zekić. Danas navikli smo da gledamo kako skače iz aviona, ide ziplinom, borilačke veštine demonstrira, a danas nežna kao cvetnik na realnom životu. Moja gošća je Jelena Dimitrijević. Dobar dan. Dobar i dan. Dobro mi došlo, mnogo sam srećna što si ovde danas sa nama. Hvala, puno na pozivu. Kako si? Super. Pratili smo, pratimo tvoj profil u stvari, nismo pratili, nego pratimo i dalje. I ono što ja volim da kažem, teror lepote, teror Instagrama, nekada ljudima zvuči mnogo surovo. Ja to doživljavam kao ozbiljan teror i ja imam pravo to tako i da predstavljam, jer je moj ugao ovde, je li tako, negde da, osnova ovog razgovora. Kako si ti počela da se baviš ovom temom? Pa ja sam... I da li ga doživljavaš kao teror, izvini? Pa, doduše da zaboravimo na realan život i da... Vreme na montiranje, a ne osjećamo ovaj trenutak prosto. Tvoj Instagram profil namenjen i ko misliš da te najčešće, najviše prati i kako pitanje postavi? Da sam kako sam umestila kupaći i kako ću ispasti na slici. Tako da mislim da više moramo da vodimo kako ćemo se mi osjećati i realno izgledati nego... Mlađi ljudi, uglavnom se odnosi na devojčice, vide savršeno... Na novoj slici ne, jer konkretno sam se tu fokusirala na to da često na Instagramu vidimo one slike pre i posle, pa kao reklama za neku dijetu. Da nije samo umeće poziranja. To su silne aplikacije, ženo zgodni i lepi, imperativ sreće se nameće stalno, jel da? Moramo biti srećni. Evo nas ponovo uživo u naših subotnjih 150 minuta i jedna fantastična vest za početak našeg prvog sata današnje emisije. Nagrada Strune od svetla otišla u ruke mog narednog gosta. Druga lepa vest je da ćete imati prilike da njega i njegov bend konačno slušate uživo ovog leta. Mnogo su suželili interakcije publike, verovatno i svi mi njih. A kada i u kojim gradovima uživamo u muzici Bajge i instruktora saznaćemo upravo sada, jer je moj dragi prijatelj Momčilo Bajgić. Dobar dan, dobro mi došao. Hvala, budete e, morali smo struju zato što da. Od sutra muzika na struju pred ljudima uživo konačno. Prva svirka 24. Versala i to nam je prvo sa 16. Tašmajne. Tašmajne, koliko se radujemo ovoj beogradskom koncertu. Da. Ne znam da će se ponoviti ona kula nebojšana kiša, ono neverovatna i nevijem. Pa, moramo uvijek dobro, mislim,
Pa što to rešala i ovi sve cemenja i u sali lom, u stvari nije bilo bi lako sa pretposlednjeg albuma i sve. Jao, mnogo materijala i mnogo povoda i mnogo frontova. I jedan od onih koji hoću da pomenem jeste umešao si prste u deću predstavu, u Mačoru. A ja, smo radi... Loki i ja zajedno radili. Loki uradio jedno 20 muzika za buh. Na kraju sore. Da, radili smo i na kraju. Fataš li koliko čarolije u tomu? Slušamo, dakle, Palić 26. Kažem je, zato smo upravo tu. Hvala ti mi izdunom vremenu. Opet si uvijek pričali o muzici, toliko smo pričali o našim najmlađima i najslađima o deci. Treći u Kladovu i onda ćemo sve ostale. Pa ja mislim da će duša. Želite da od lepote pustite suzu, ostanite sa nama i nakon reklama slušat će mi band Kalem uživo.